Ni sam ni gladan, te vas pojedem. Nemoj da praviš, neću da jedem. Neka da mi čuvaš. Ja neću da jedem. Neću da jedem, Luna, nisam gladan. Pa pravi, brate, ja neću da jedem, brate. Pa dobro, ne moraš. Pa pravi, kako će, ja ste da pojedem jedan, dva, se zastavim. Neću, nisam gladan uopšte. Jebote, život, šta praviš tu večetu pompu oko nečega gde nije... Kako me nervira, brate, ja treba da crtam nekom ovde, šta? Ja treba ti crtam, da neću da jedem. Ja neću da jedem. Šta? Nemoj da praviš ništa, neću da jedem, nisam gladan, teo se pojedem, jedan se zasladim, brate. Pa što nisi uzeo onda jedan ako si teo samo jedan? Što nisi uzeo i sanira? Še praviš pompu, gde nema? To mi te kurasiš i sebe i sve. Daći ti Milanka napravi, neću da jedem.